veče. Za vreme mojih studija u Kragujevcu, jednog dana profesor me je pozvao na konsultacije, kasno popodne, beše neka zima. I da skratim priču, te konsultacije su se tokom večeri pretvorile u komentarisanje mog lepog izgleda, kako je moje ime francusko, recitovao mi je stihove Žaka Prevera. I na kraju, pošto sam sedela kao što sedim sada ovde pred vama, Kleko ispred meni je rekao, koleginice, vi znate način na koji možete da položite ovaj ispit. Zbunjeno dete iz provincije izletelo iz tog kabineta profesora. Više se nikada nismo sreli ni ja ni profesor, a više se nisam srela, boga mi, ni sa tim fakultetom. Zašto ćutimo, zašto ne govorimo o onome što nam se dešava? Da li su sve žene nekada u životu ili bar većina se srela sa nekim oblikom ili vrstom seksualnog nasilja? Zašto društvo okreće glavu? Sada ispada da su svi znali šta se sve dešavalo glumicama u Beogradu. Priča se širi i na regiona. Ja vas podsjećam da smo tu kampanju Mi tu ili ja takođe imali prošle godine i čitave pretprošle godine u Americi. Odgovore ćemo pokušati da nađemo večeras od naših i vaših gošći. Dakle, sa nama i vama u studiju večeras, dr. Suzana Tošić-Golubović, direktorka klinike za psihijatriju Kliničkog centra u Nišu, inače sudski veštak. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče. I Dušica Davidović, zamenica gradonačelnice, inače neko ko je već 10 godina posvećen ovoj našoj priči, ovoj borbi protiv nasilja i nad ženama i nad decom. Dobroveče i vama, dobrodošli. Dobroveče i vama. Evo, meni je sad glas zadrhtao. Ja sam dva puta ispričala ovu priču. Prvi put mojoj ćeri pre nekoliko dana kada je izašla priča Milena Radulović u medije, a drugi put večeras pred vama. Zašto je toliko teško bilo i meni da kažem, a ova moja priča je potpuno naivna, dakle sa, rekla bih, naivnim krajem, bez ikakvih težih posledica. Meni je teško bilo da kažem ovo sada, a sve ove žene ćute svih ovih godina. Zašto ćutimo? Treba im poslati poruku da nisu same. Šta nam kažete? Pa, ova tema je vrlo kompleksna. Svakako, ova vaša priča je relativno česta priča. Bezazlena potpuno. Da, bezazlena, ali relativno česta priča koja prati atraktivne žene i žene koje vode računa o sebi. One koje su manje atraktivne, one ne moraju da se sa time sreću. Svakako treba osuditi bilo kakvu poruku koja se ženi šalje, jer se pogrešno tumači od strane muškaraca da ako je neko sređen, lepo izgleda, vodi računa o sebi, da odmah šalje nekakve signale itd. Tako da dolazi do vrlo neprijatnih situacija. I sami kažete, zadrhtao mi je glas. Možete misliti koliko je teško onda osobama koje zaista budu, prođu torturu, budu žrtve nasilja, seksualnog uznemiravanja, silovanja, bludnih radnji itd. Tako da je to nešto što je, prvo, to je užasna trauma, to je jedan toksični stres koji može da izazove velike posledice na samu žrtvu. Tu je i osuda od strane okruženja. Kada se o tome priča, nekad se stvari okrenu, pa prosto to deluje paradoksalno, da taj ko je žrtva se osjeća više krivim u odnosu na ono ko je počinioc. Zatim strah od posledica, šta dalje. I naravno jedna neprijatnost koje su svi svesni, a to je taj istražni postupak kroz koji treba da se prođe, koji traje. Znači, žrtve moraju mnogo puta da daju izjave pred policijskim službenicima, pred tužiocem, tokom suđenja. Tu su i mediji koji se uključe, njihove porodice, prijatelji, poznanici. Naprosto je tu jedna ovako velika strepnja kako će sve da prođe, a i strepnja vezana za budućnost. Ja ću biti neko ko je obeležen, ko ima pečat, bez obzira što to nije moja krivica, što sam ja žrtva, ali ću imati pečat žrtve. A u našem društvu i to nije lako. Zamolit ću vas da kasnije samo malo analiziramo zašto je jači pečat žrtve od pečata nasilnika. A dakle, to je pitanje i za vas. Vi ste se u svom radu sretali sa decom žrtvama nasilja. Imali ste prilike da ispred Saveta Evrope branite konvenciju 1 od 5, je li tako? Samo ćemo se vratiti malo unazad na predistorijat onoga što ste vi radili prethodnih godina. Sa kakvim ste se sve slučajevima sretali do sada?
Ja ću vam dati jedan samo vrlo kratki uvod da je 96. godine švedska kraljevska porodica okupila eminentne stručnjake iz ove oblasti cele Evrope. Prema tada dostupnim podacima, svako peto dete u Evropi je bilo u nekom vidu seksualnog uznemiravanja ili seksualnog nasilja. Svako peto dete. I donela se odluka da Savet Evrope krene u izradu dokumenta, zato se i zove 1 u 5, zato što je po dostupnim podacima, ja govorim samo onome što su dostupni podaci pokazivali, koliko je prikrivenih slučajeva, o tome možemo samo da razmišljamo. I krenulo se u izradu ovog dokumenta. Dokument je rađen 2 godine. 2012. godine je on u Kongresu lokalnih i regionalnih vlasti u Strasburu usvojen. Meni je bila čast i zadovoljstvo da budem izvestilac ovog dokumenta. I upravo ono što ste rekli, toliko primera je u te 2 godine i kasnijih godina bilo upravo ne samo iz država koje su siromašnije ili koje nisu članice Evropske unije, nego upravo u razvijenim državama Evropske unije su podaci govorili o tome da možda čak i svako treće dete, kao tada primjer iz Rumunije, da svako treće dete trpi jedan oblik ovog nasilja. Kada govorimo o... Znači, to nisu zastrašujuće brojke. To jesu zastrašujuće. I peto dete, svako peto dete je zastrašujuće. Ali vidite, u podseksualnim zlostavljanjem spada incest, pornografija, pedofilija, namamljivanje dece putem interneta, maloletnička prostitucija, trgovina decom itd. To su sve oblici, najteži oblici nasilja nad decom. I sve to spada pod seksualnim uznemiravanjem ili zlostavljanjem dece. Ili najtežim oblicima nasilja nad decom. I ono što je usledilo kasnije, ja sam zaista negde istrajala u tome i zahvaljujući tadašnjem gradonačelniku, gospodinu profesoru doktoru Zoranu Perišiću, mi smo prvi grad u Srbiji koji je na svojoj sednici Skupštine grada usvojio ovaj dokument. Uradili smo i lokalni plan akcije koji je takođe usvojen na sednici Skupštine grada. Zatim su Svrljig, Bela Palanka, Pirot, Surdulica, Vranje, kasnije Kragujevac i Beograd usvojili ove dokumente. Tako da mi imamo mrežu gradova u Srbiji koji su ovaj dokument usvojili i po ovim preporukama samog dokumenta sada kreće implementacija. Nažalost, mi nismo mnogo toga uradili. To sam htjela da pitam, a šta smo uradili do sada? Dakle, to je prekoliko 10 godina već. Sem te neke javne kampanje zagovaranja ovoj temi, da otvoreno, bez ustručavanja, progovorimo o ovom vidu nasilja koji se dešava ne samo kod nas, nego i svuda u svetu i Evropi, da progovorimo javno. Imali smo prošle godine prosto jednu, hajde da kažem, nemilu situaciju naše sugrađanke i primer malčanskog berberina, kada se cela srpska javnost digla i kada smo svi tada stali u zaštitu Monike, u stvari u zaštitu sve dece koja su potencijalno u opasnosti da postanu žrtva. E tu sad samo da stanemo. Malčanski berberin je povratnik. Šta kaže vaše iskustvo? Mislite na ljude koji vrše nasilje? Naravno. Pa da vam kažem, ja bih nekako to podelila u 2 kategorije. Nasilnici mogu da budu psihički obolele osobe, ali je to mnogo manji procenat, obično se drugačije misli. Ovaj predrasuda je da to mora da bude psihički obolela osoba. Nasilnici mogu da budu sasvim naizgled normalni ljudi, članovi, uvaženi članovi zajednice, neko ko se dosta angažuje i u nekom društveno korisnom radu, u borbi za prava itd. Naravno, ima i takvih priča gde se radi o osobama koje imaju poremećaj ličnosti, koje su sklone nasilju i koje će to nasilje verovatno činiti kad god budu u prilici, odnosno budu na slobodi, baš kao što se i desilo sa ovim slučajem. A kako bira žrtvu nasilnik? Dakle, vratit ću se na najbanalniji primer, pošto mogu da pričam iz svog ugla. Ja sam neko ko poprilično ima rogove, pa kad neko krene tako, umem da se branim. Ja sam bila zbunjena tada sa profesorom, ali sam važnu lekciju naučila. Međutim, nemamo svi isti karakter i nemaju sve žene isti stav. Imamo priče, dakle, žrtava koje su jednostavno tako pronađene.
kakav profil traži nasilnik? Kako prepoznati sada kada se neko od djevojčica, žena koje nas gledaju večeras nađu u toj situaciji? Ili postoje neki markeri? Pa, ne postoji karakterističan profil. Mislim, svako može da se nađe u toj poziciji da bude žrtva nasilja. Ali ono što je važno i što se relativno češće sreće je da su to, da su žrtve, ne samo deca, mislim i na žene, pre svega osobe koje su sa tim takozvanim pasivno-zavisnim crtama ličnosti, zatim su u poziciji da su zavisne od svog mučitelja ili nasilnika, mislim na ekonomski ove zavisne i na sve ove brojne strahove o kojima sam govorila. Da, drugo, sama kulturologija nasilja je posebno pitanje. Mnogo puta kad vodim intervju sa svojim pacijentima ženskog pola, pa onda pitam jeste kakvi su odnosi u porodici sa mužem i tako dalje. Ma kaže, super je ovaj tako, ili ne znam, pije. Pa dobro, kaže, je li agresivan? Ne, ne, nije agresivan. Ponekad mi opali šamar. Tako da, i to je, da, sa druge strane, u tim instrumentima za procenu nasilja u porodici od strane koji se primjenjuju u svetu, primjenjuju se i kod nas, na tim skalama se počinje od pretnje prstom, od povišene reči. Znači, i to je neka vrsta presija i nasilja. S druge strane, opet moram da se ogradim. Od 2016. sagovornica će verovatno to bolje od mene objasniti, je na snazi zakon o sprečavanju nasilja u porodici. Na dežurstvima, na veštačenjima sam se nagledala svega i svačega. Mnogih primjera zloupotrebe ovog zakona. Kako prepoznati razliku? Prepoznati razliku tako što se čak i pokušaju manipulacije, kada neko pokušava da izmanipuliše, da prijavi muža jer je nešto nezadovoljna žena ili je ljubomorna ili je ne znam šta, za nekakvu svađu u svakom braku i u svakoj zajednici i interpersonalnim odnosima, tu su i sukobi i svađe. Naš mentalitet je da se povisi ton, da se opsuje, da se vređa i tako dalje. Nismo Šveđani, šta da radimo, što je možda i bolje. Tako da se to na neki način zloupotrebljava. Ali i takvu, da kažem, lažnu pretnju i prijavu treba ozbiljno shvatiti i ispitati tu situaciju. Na pripadnicima policije, na sudstvu je da to urade, oni to radi i po službenoj dužnosti, ali dešava se da recimo, evo jedna situacija, izvinjavam se, možda malo uzurpiram vreme, ali ću brzo. Jedna situacija na dežurstvu. Dolaze, policija dovodi baku i deku koji su u modricama jedan i drugi. Znači, posvađali su se, baka je ljubomorna, deka švrlja po Niškoj banji i tako dalje. Mislim, smešno deluje, ali se srećemo sa takvim stvarima. I tu sad ne znate ko je koga tuko. Policija ih dovodi da psihijatar proceni da li oni imaju psihičke probleme ili će ih goniti po službenoj dužnosti. I vi sad tu treba da raspletete to celo klupko, tako da to nije nimalo lako. Ali mislim da lekari treba da budu svih profila, promoteri upravo borbe protiv nasilja, odnosno da utiču, da ohrabruju žrtve nasilja, da one to kažu i da postave pitanja. Bez obzira na to što smo opterećeni brojnom administracijom i nekim drugim poslovima koje imamo, ali treba se malo osvrnuti i na to, naročito ako nam bude nešto sumnjivo, ako vidimo neku modricu, ako vidimo iz priče direktno ili indirektno da tu postoji neka porodična problematika. Isto važi i za decu, ali ja sa decom ne radim, tako da ne mogu u to ime da pričam. Ja bih se samo vratila na slučaj Milene Radulović i Ive Ilinčić, koje su, Milena je prva prijavila Miku Aleksića kao siledžiju, nasilnika, ali pre nekoliko meseci javnost je bila upoznata sa izjavom i svedočenjem Danijele Steinfeld, malo neobično prezime, naše mlade glumice koja nije bila dovoljno afirmisana i koja je također rekla da je bila silovana neimenujući čoveka koji je u svetu filmske industrije. Dakle, tada se ćutalo, tada se prelazilo preko toga. Koliko je bitno, dakle, sada što su to uradile, Milena Radulović je postala poznata i popularna, koliko je bitno da to bude osoba koju ljudi prepoznaju? Zašto je to važno? Znate kako, to je pitanje za obe i za vas. Ja moram odmah na početku da kažem da veliko poštovanje prema Mileni.
prema njenom iskazu i priznanju onoga što se njoj dogodilo, jer njeno priznanje je sada praktično podstaklo sve one koje su preživljavale u istoj toj školi, da li seksualno uznemiravanje ili neki teži vid nasilja, da progovore i da prosto upoznamo javnost da se to ne dešava negde tamo nekome drugom, nego može da se desi tu negde pored nas i ne daj Bože i nama samima. Ono što jeste, kad ste govorili, sad se postavlja pitanje zašto Milena o tome nije progovorila ranije. Evo i doktorka će se složiti sa mnom, a i neka moja iskustva govore o tome da dete kada doživi ovaj vid nasilja ili ti seksualno zlostavljanje, dete o tome ne govori zato što se dete prvo boji onoga ko vrši nasilje, ovaj vid nasilja nad detetom. To su osobe koje uglavnom prete detetu da će nauditi njemu, porodici, roditeljima ili bližnim srodnicima, braći, sestri i tako dalje. Dete se boji. Druga stvar, dete uvek misli po nekim, ajde da kažem sada, istraživanjima i onome gde sam ja upoznata sa metodom rada nekih evropskih institucija koje rade sa ovom decom, da dete osjeća krivicu, dete misli da je ono nešto dalo povoda, dete se boji da kaže, i to su zaista traume koje obeleže i koje utiču na psihičko sazrevanje samog deteta i njegove budućnosti, jer uglavnom ta deca koja ovaj vid nasilja u nekom ranijem detinjstvu prežive seksualnog zlostavljanja, pokazala je negde praksa da oni sutra teže stupaju u bračnu zajednicu i teže osnivaju svoju porodicu. Ono što je takođe važno da napomenemo, da ova deca silom ulaze u jedan lavirint iz koga teško izlaze. Ali toliko je jaka poruka Milene i svih ovih devojaka koje su, da li su one bile uznemiravane, da li kao vi Danijela su imale makar verbalno pretnju ili ti sumnju na nešto što može da se sutra dogodi. U tim nekim krugovima kada vi kao mlado biće ulazite kao što je ova škola glume, prosto sam autoritet i sam neki odnos prema deci u ovoj školi, uz saznanje onoga kakva je osoba, da je on strog, da je rigorozan, da ne dozvoljava roditeljima da budu tu prisutni, da ne dozvoljava da se roditelji mešaju u njegov način rada i tako dalje. On je stavio jedan zid između roditelja i dece. Roditelji su svesno, uz puno poverenja i podrške, roditelj koji misli najbolje svom detetu, ako je sam roditelj prepoznao talenat deteta da bi sutra mogao da se bavi ne glumom, nego javnim pozivom, javnim poslom. Prosto vi imate u školi glume i učite lepom kazivanju, komunikaciji i tako dalje, ophođenju sa ljudima. Ne mora da bude sutra glumica, ali može biti vaša koleginica, novinar, može raditi na nekom javnom mestu gde je neophodna ta neka lepa i kako da kažem, ta komunikacija i odnos sa drugima. I kad vi kao roditelj, uz puno poverenja, date svoje dete u tu školu i pritom znate da je on tako strog, vi prihvatate da je on strog, ne posumnjući ni jednog trenutka da sa vašim detetom može da se dogodi nešto strašno. Ali ono imamo sada, tu će doktorka bolje reći, imamo sada onu drugu stranu, da mi kao roditelji u većini slučajeva ne umemo da prepoznamo promenu ponašanja našeg deteta kada mu se ovako nešto desi. Jer dete kada je u ovakvom vidu zlostavljanja ili ti uznemiravanja, reći ćemo samo uznemiravanja, neku blažu formu onoga što dete preživljava u nekim prvim trenucima, dete menja ponašanje. Dete se povlači u sebe i dete je negde, kad primetite tu promenu ponašanja, roditelj mora da primeti, pa vi primetite da se sa vašim detetom nešto dešava kada ono prosto negde se povlači u sebe i nije istog, kako da vam kažem, nije istog raspoloženja. Dete više nije tako raspoloženo, dete se ne šali, ne smese, vama je to prvi signal. Druga stvar, u školi, dete se povlači u sebe. Jer ono što dete preživljava u tim trenucima
je nešto najteže i najstrašnije po samu psihu deteta. Ono se boji da progovori, boji se da kaže, čak i svojoj drugarici jer će, ili drugu ili kome god, jer će imati, jer pretpostavlja da će imati osudu za učinjeno delo za koje nije krivo. A to nam sada širi priču. Dakle, ono što je, čini mi se, više šokiralo srpsku javnost jeste u komentari koji su izašli nakon Milenine priče. I sad ispada da je pola Beograda i pola Srbije znalo šta se dešava u školi. Nebitno je ko je nasilnik, kako se zove škola, kakvi su rezultati bili krajnji. Šta kažete, zašto sad ispada da su svi znali, da su svi ćutali? Ako su roditelji prepoznali, ako su znali da... Ali roditelji nisu prepoznali, verovatno nisu prepoznali. Ali ono što jeste, izvinite, molim vas, ali ono što jeste je da je Milena ta koja je progovorila i osnažila sve njih da progovore o onome što se dešavalo i njima, možda u blažoj formi, ali im se dešavalo. I to je tako snažna poruka, jer one su zaštitile decu koja su trenutno u toj školi i decu koja bi sutra bila u toj školi. To je prosto zaštita sve te dece koja su mogla da prođu kroz taj isti pakao. I to jeste jako važno što je Milena progovorila. Osnažila je druge da progovore. One su stale prosto, to je neka solidarnost u onome što je Milena prva uradila. I sada i one uz podršku govore o tome šta su preživele. Štiteći, kažem ponovo, decu koja su sada u toj školi i deca koja su sutra mogla da se nađu i da prođu možda još veći pakao. A kako sad ispada da su svi... Zašto je ćutalo okruženje? Je li postoji neko racionalno obrazloženje? Pa mislim da smo već dali, da kažem, odgovor na to pitanje. Ono, ja nisam mnogo pratila reakcije javnosti. Evo, reći ću zašto. A inače, zašto ćuti okruženje ako vidimo da... Ajde da izuzmemo taj slučaj konkretan. Zašto ćuti okruženje inače? Upravo zbog toga što se boje osude toga da više neće biti u dobrim odnosima sa tim ljudima i tako dalje. Evo, jedan primjer ću vam iz prakse ispričati o devojčici koja je trpela seksualno zlostavljanje i to bludne radnje od strane svog teče. Znači, dve rođene sestre, njihova deca, svi žive kao jedna porodica u divnim odnosima. Taj teča je jedan divan, miran čovek, učesnik rata, napaćena duša i tako dalje. I baba je bila u toj kući. Baba je sumnjala da se nešto dešava, sve vreme je ćutala. Devojčica je sa 20 godina ispričala to o svom momku. On je savjetovao da ona to kaže i da raskrinka tu celu priču, obzirom da je tu bilo i još nekih devojaka tu, ne znam, pastorke i tako dalje, da ne širim priču, koje su takođe možda bile žrtve ovog istog čoveka, nasilnika, ali su one odbile da pričaju, već su imale svoje porodice i nisu prosto želeli. Epilog cele te priče, da je ta osoba osuđena, ali da te dve sestre više nikada nisu progovorile, baba nema nikakve kontakte sa ovom drugom ćerkom, sa njenom decom i tako dalje. Komšiluk je podeljen pola-pola, neki veruju, neki ne veruju i tako dalje. I mislim da je upravo odgovor ovaj primjer zašto se sve to. Drugo, mislim da svakako da je treba dati prostora u medijima sa svemu tome što se desilo ovoj glumici kao javnoj ličnosti. Ali ja moram da ovako iskomentarišem da svako drugo nasilničko ponašanje nad nekom ženom koja nije javna ličnost se neće naći u medijima, osim ako nije ubijena. Onda je to senzacija, pa će to biti u medijima. Mislim, ja, moj stav je da svako nasilje, svaki život je jednako vredan. Druga je priča u smislu možda posledica koje imaju javne ličnosti, a tu opet moram da malo budem i skeptična po pitanju ovog svi su znali, a svi su ćutali. Mislim da se sada malo i teži senzacionalizmu i da prosto ljudi traže svoju popularnost i svoj medijski prostor i tako što će
se uključivati u tu priču, a da možda baš i nije sve to tako bilo, pritom se ograđujem. Je li to šteti slučaju ili korist? Sudski organi će utvrditi šta. Je li to šteti slučaju, dakle, iz ugla sudskog veštaka? Je li to sad šteti slučaju onome što će se dešavati u budućnosti ili ne? Ne znam na šta mislite, šta šteti? To što kažete sada da dobar deo javnosti sada traži svoje medijsko mesto, pa sad ispade da su znali, pa da su im deca bila tamo, pa da pričaju o različitim metodama sada. Kako to može da se odrazi dalje na slučaj silovanja? Pa može da se odrazi. Dobro, pretpostavimo da će pravosudni organi raditi profesionalno svoj posao i da neće podleći pritisku. Tako bi bar trebalo da bude javnosti, politike ili bilo kulture ili bilo čega. Pretpostavljam da će to tako ići. E sad, svakako da to je jako značajno. Ja se slažem da neka javna ličnost progovori o tome i da upravo osnaži. Jer zadatak je svih nas, a naročito žrtava, da osnaže druge žrtve, da prijave nasilje, kako bi se to sprečilo. A mi kao roditelji zaista nekada ne prepoznamo, ne pada nam na pamet šta sve može sada u savremenom svetu da se desi. U nekim, kad sam u mom detinjstvu, pre možda 40 godina, čini mi se da to baš nije tako bilo. Ili možda mediji nisu pisali toliko o tome. Ali svakako da roditelji moraju da se trude da imaju i da nađu vreme za svoju decu, da se trude da primete svaku izmenu u ponašanju, da poznaju drugove, drugarice sa kojima se dete druži, da odlaze često u školu, da budu u kontaktu sa nastavnicima, profesorima, psihologom i neko će morati da primeti da se nešto dešava i da signalizira. A otvoren odnos sa detetom koji se neguje od početka i tako se dete vaspitava je po meni ključ za sve. A inače, posledice mogu da budu zaista velike i na telesno zdravlje te dece, na psihičko već da ne govorimo. I postoji još jedna stvar, a to je jedan psihološki mehanizam koji se zove identifikacija sa agresorom. Pa onda neko ko je trpeo nasilje, recimo sinovi alkoholičara koji su trpeli nasilje, često su antialkoholičari, ili idu očevim stopama i potpuno se isto ponašaju. Znači, prosto jedno naučeno ponašanje iz porodice da je agresija nešto što je normalno. Pa da, dovezat ću se, da, doktorka, to negde smo i na fakultetu i učili i govori se o tome da neko ko u najranijem detinjstvu trpi nasilje od jednog ili oba roditelja, sutra je osoba koja vrši nasilje na drugima i sad to je neka druga tema zašto to radi, to je neki stepen dokazivanja u društvu i tako dalje, negativan, ali doći u centar pažnje na jedan sasvim pogrešan način i to su uglavnom deca iz disfunkcionalnih porodica i tako dalje. Ali ono što smo malo pregovorili kad je doktorka rekla o pedofilu koji je zlostavljao svoju rođaku ili ti teča koji je seksualno uznemiravao dete. Uglavnom, kada govorimo o tim pedofilima koji su u javnosti, u društvu, jako fini, druželjubivi i tako dalje, koji su... Uđe vam, sad ću vam dati jedan primer, recimo, da je čovek koji je bio kućni prijatelj deteta koje je on zlostavljao, on je svakodnevno, malte ne, dolazio kod njih u kuću, bio prijatelj, pridobio poverenje tog deteta, dete njega jako dobro znalo, do trenutka dok on nije krenuo u seksualno uznemiravanje tog deteta. Dete zaista ne može u tom trenutku da shvati šta se sa njim dešava i dete se boji i dete ćuti. Do onog najstrašnijeg čina kada dolazi do seksualnog zlostavljanja tog deteta, onda mu se preti. I dete zaista ne sme da kaže, dete se boji osude roditelja, osude javnosti. Da li će mu se verovati za ono što ono govori? Kakva će reakcija biti, jer vidite da su oni praktično rasturili porodicom priznanjem ove devojčice koja je prijavila u nekim kasnim godinama. I kada govorimo o tom priznanju deteta, ne možete očekivati da će dete priznati odmah po učinjenom krivičnom delu uznemiravanja ili seksualnog zlostavljanja.
mišljenja. Potrebne su godine rada sa detetom da se dođe do priznanja. Ono što zaista moram da vam kažem da kada je, pardon, ovaj vid nasilja u pitanju nad decom, ja govorim o deci, kada govorimo o nasilju u porodici, negde tu možda možemo i lakše doći do priznanja žene koja trpi nasilje u porodici kad se ona osnaži da progovori o onome što joj se dešava i ona ima punu zaštitu i države i institucije na nivou lokalnih samouprava u vidu sigurnih kuća. Ali kada govorimo o deci, mi nemamo dečiju kuću. Mi nemamo, recimo, instituciju koja će direktno raditi sa decom upravo ovom vrstom dece koja kada se javi lekaru, kada policijska uprava zna šta je urađeno, kada sudski organi pokrenu i javni tužilac po službenoj dužnosti pokrene postupak i kada stručnjaci kao što je doktorka krenu da rade, mi nemamo prosto nešto gde bi se u kontinuitetu nastavio rad sa tom decom, ali samo sa tom decom, naravno da postoji na klinici, naravno da lekari rade, mislim, to je nesporno. Ali ću vam ja dati jedan primer dečje kuće na Islandu. Ja sam tu kuću obišla zato što zaista ovo je meni negde najstrašniji vid nasilja i zločin koji može da se izvrši nad jednim detetom. I to je neko moje lično mišljenje. Mi imamo sada silovanje sa ubistvom jednog deteta. To su slučajno izabrana deca negde, pronađena ili kidnapovana ili namamljena, pa se izvrši silovanje i ubistvo tog deteta. Ali ako imate pedofiliju, ako imate trgovinu decom, ako imate stavljanje u promet maloletničke prostitucije te dece iz cele Evrope, kada deca prosto negde postanu žrtve trgovine decom i kada se stavljaju u sve ove vidove najtežih oblika nasilja i kada dete izvučete iz cele te, ajde da kažem, organizacije na bilo koji način, to sad rade zaista vrhunski inspektori na nivou Evrope gde se otkriju sve te grupe, trgovci belim robljem i tako dalje. I kada dovedete dete, ja sam imala prilike da vidim kako se sa tom decom radi. Dugi je put od trenutka kada dete uđe u tu takozvanu dečiju kuću ili ti instituciju u koju je dete dovedeno, da li je to klinika dečija, pa posebno odeljenje gde se radi sa tim detetom, do priznanja. Ono što jesam videla... Dug put koliko? Kad kažete dug put, to znači šta? Taj put može da traje i do 10 godina rada sa detetom da bi dete priznalo. I ono što jeste negde na Islandu u toj dečjoj kući, kada dete pridobije poverenje onoga sa kim radi, puno poverenje, puno se radi, puno je tu timskog rada i dobijanja poverenja da dete neće biti povređeno u tim trenucima razgovora i rada sa detetom, da dete se osnaži da kaže. Znate, tamo postoji jedna posebna prostorija. Svaka prostorija je prilagođena uzrastu deteta sa kojim se radi. U smislu, ako je dete nižeg uzrasta do 10 godina, sve je to opremljeno sa igračkama, sa mogućnosti da dete kroz crteže iskazuje sve ono što je preživalo. Jer ono u jednoj fazi će kroz crtež vam reći šta je preživalo i kako je sve to počelo. Ali kada dete prizna, u dečiju kuću dolazi sudija, dolazi javni tužilac po službenoj dužnosti i dolazi advokat okrivljenog. Oni sede u posebnoj prostoriji sa tim takozvanim zidom, gde dete njih ne vidi, dete daje iskaz. Taj iskaz koji dete tada daje validan pred sudom. Samo u izuzetnim slučajevima kada je potrebna neka dodatna dopuna za krivično delo ili za optužbu koja tereti okrivljenog, onda se dete u izuzetno retkim slučajevima izvodi pred sud. Znači, dete, zabranjeno je roditeljima, starateljima ili hraniteljima deteta da budu tada prisutni da ne bi dete osetilo, jer deca menjaju iskaz. Ako vi suočite onoga ko vrši nasilje, ovaj vid nasilja nad detetom i dete, ako taj ko vrši nasilje ima advokata koji će unakrsnim ispitivanjem dete ne zbuniti, nego uplašiti, dete onda je sklono da promeni iskaz jer se boji upravo ovoga o čemu smo govorili. Osude javnosti, osude društva, roditelja, rodbine i tako dalje. Ipak ne zaboravite, mi živimo, naša je patrijarhalna porodica, kod nas
danas, evo i doktorka će se složiti da se devojčice naročito od malih nogu negde vaspitavaju da je brak stup porodice, da se negde mora da prikrije, da nešto mora da se istrpi u braku, da je jako ružno šta će reći komšija, prijatelji, rodbini i tako dalje ako se ta bračna zajednica razvije. Na sreću sada su se žene osnažile i govore o nasilju, ali naš negde sledeći korak je osnažiti i raditi na prevenciji i raditi sa decom i osnažiti sve te mlade ljude, kad govorimo o deca, mislim na uzrast do 18 godina, da me gledaoci prosto ne shvate pogrešno, da misle da ja sad govorim o nekoj maloj deci. To se, nažalost, dešava i maloj deci. Imali smo primere, sećate se iz pre par godina, da li je između Negotina i Kladova neko malo mesto gde je upravo silovano dete od godinu dana, gde je partner u toj zajednici silovao dete. Mislim, malo to su... Katarina je stradala, ako se ne varam, 4 godine imala, koja je bila zakopana u šumi nakon što je oču silovao. To su zaista jako teške, bolne stvari. Nažalost, ovo je još uvijek tabu tema kod nas i mi vrlo retko na ovu temu govorimo ovako javno. Sem kad se nešto desi kao što se desilo sa našom malom sugrađankom i kad se dese ovako strašne stvari, priznanja, sad mi ne možemo da govorimo da li je to istina ili ne, moramo se ograditi, sudski postupak je u toku i ta predukcija nevinosti još uvek je tu negde, pa ćemo videti krajnji ishod svega ovoga što se danas dešava sa ovom privatnom školom glume. Ali hoću da vam kažem da nezavisno od toga, svi mi ako imamo neka saznanja ili imamo sumnju da se nešto čudno dešava tu negde u našoj blizini, u našoj okolini, zaista možemo da prijavimo, postoje organi, postoje institucije gde to može da se prijavi, čak i kad je sumnja u pitanju. Jer ako ćutimo, onda smo saučesnici u onome što sutra može da se desi i da bude strašno i da danas imamo ovakve emisije da o ovome govorimo. I vi ste potpuno, doktorka, u pravu kad ste rekli malo pre, da li sada i vi, da li je javnost ćutala, a imala možda saznanja. Svi oni koji su možda imali saznanja o onome što se dešava u ovoj školi glume, gde je Milena progovorila, su jednim delom saučesnici onoga što je posledica svega ovoga što danas imamo kao temu. Doktorka Suzana Tošić-Golubović, direktorka Klinike za psihijatriju Kliničkog centra u Nišu, inače sudski veštak naš i vaša gošća, i Dušica Davidović, zamenica gradonačelnice, inače prethodnih 10 godina aktivista koji se aktivno bavi zaštitom dečijih prava, prava dece žrtava nasilja. Kako da osnažimo, čitavu emisiju pričamo o tome da šaljemo poruku, i naša emisija se zove Nisi sama i to je negde hashtag na društvenim mrežama. Kako da osnažimo sve te žene? Ne možemo da pobegnemo ni od religijskog, ni od socijalnog, ni od ekonomskog okruženja. Tu smo gde smo. Kako osnažiti sve te žene, devojčice, da progovore o onome što im se dešava? Pa prvo, samo da se nadovežem i na ovo što smo prethodno pričali. Nekada deca ne znaju šta im se dešava, jer su u takvom uzrastu da još uvek ne vladaju tim saznanjima o seksualnom ponašanju. I možda njima to izgleda kao igra, a u stvari je to nešto što prevazilazi. Tako da svakako treba sa decom raditi. Deca, bilo da su žrtve nasilja ili kogod ima problem, u Nišu postoji Centar za mentalno zdravlje, u okviru njih postoji služba dečije i adolescentne psihijatrije, gde rade specijalisti dečije psihijatrije, psiholozi, tako da se oni i bave između ostalog i time, tako da uvek mogu da se porodice obrate i da ne iđu na razumevanje. Ono kako mi treba da osnažimo je upravo to da ne zatvaramo oči, najpre počeši od našeg okruženja, onda na poslu,
onda kada se nađemo u situaciji da je pacijent preko puta nas, znači postaviti mu pitanje, ispitati situaciju, mi smo i u obavezi da prijavimo ovaj nasilje, postoji posebna jedna papirologija koju smo dužni da popunimo, u kliničkom centru postoji komisija koja se time bavi, ja sam eto igrom slučaja predsednik te komisije, ovaj sa mnom je tu i socijalni radnik iz Centra za mentalno zdravlje, sa ginekologije kolege i tako. Tako da ima načina možda malo više popularisati to i navoditi koje su to institucije, kome mogu da se jave, a svakako da institucije treba da se ponašaju odgovorno i da zaštite upravo te žrtve. Jer mislim da se najviše plaše, osim ove osude koja je u društvu, i same te procedure. Evo, ja sam zadivljena ovom pričom sa Sigurna kuća na Islandu. To je predivno. Jer sećam se ove devojčice, odnosno ona je tad bila devojka, ali još uvek mlada, sa njom smo mi 3 sata komisija sudskih veštaka razgovarala. Pre toga je nebrojano razgovora vodila sa policijom, sa sudijom, s tužijom i tako dalje. Ona je sve vreme bila crvena u licu. Inače ima jedno psihosomatsko kožno oboljenje kao posledicu stresa, ovaj neurodermatit. Dete, tresli su joj se ruke povremeno, glas, zaplače. Taj razgovor je za nju bio velika trauma. A to je ko zna koji po redu razgovor. Gde je ona, znači, morala da dođe u Niš, da se sretne sa ljudima koje ne poznaju, odjedare tu 6 psihijatara, psihologa, komisija, onda ona sad to treba da priča, mi sad moramo, snimamo taj razgovor, tražimo neke najsitnije detalje, kao psihijatri i psiholozi se trudimo da to što bezbolnije prođe, ali ljudi koji rade u policiji i koji rade u sudstvu, oni nisu za to edukovani, nisu krivi. I možda bi trebalo da se malo i tu poradi da ti svedoci imaju status, oni imaju status posebnog svedoka, osetljivog svedoka, pa se, ne znam, ispituju u posebnim prostorijama i tako dalje. Ali možda malo da se humanizuje ovo što vi kažete, ova priča mi se jako sviđa i evo, vi ste u poziciji zamenika gradonačelnice, pa se nadam da će se nešto kod nas u Nišu i promeniti. Pa dobro, vreme bi bilo 10 godina kako smo usvojili taj dokument. Da, mi smo prvi grad u Srbiji koji je, ponovo kažem, usvojio ovaj dokument 1 u 5. To su jasne smernice kako treba raditi na lokalnom nivou i prilagoditi sam dokument potrebama lokalnog nivoa i države u kojoj se usvaja. Koliko smo koristili taj dokument u ovih prethodnih nekoliko godina? Pa nismo ga nešto, ja moram iskreno da kažem, nismo ga koristili. Mi naš plan akcije koji je sada u jednoj doradi, mi smo u obavezi da produžimo ovaj plan akcije, lokalni plan akcije o sprečavanju najtežih oblika nasilja nad decom. Nadam se da ćemo u narednim mjesecima usvojiti i ovaj dokument na sednici Skupštine grada. Ali ono što moram da vam kažem je da smo mi negde kad govorimo o tome zaštita, prijavljivanje, o ovom vidu nasilja koji se dešava. Vi znate da smo mi sada takođe prvi grad u Srbiji koji je 18. novembar, Evropski dan sprečavanja najtežih oblika nasilja nad decom, kao ustanovljen datum za obeležavanje. Mi smo takođe prvi grad u Srbiji koji je ovaj datum obeležio na centralnom gradskom trgu, gde smo imali jedan performans koji sam negde ja nazvala od tame do podrške. Jer zaista smo poslali tu negde jasnu poruku šta se dešava sa detetom. Mi smo napravili jedan labirint u tom prvom, ajde da kažem, tunelu ili ti prvo kraju šta dete prolazi, nama je bilo sve to potpuno crno, sa likom deteta koje plače, koje je samo u toj tami. Zatim, kada dete se osnaži sa radom, naravno, onih najkompetentnijih stručnih ljudi koji rade sa detetom, dete ulazi u taj neki, sada u to neko sivilo, ali više nema tih suza. To je bio naš performans. Onda ulazi u poslednji taj izlaz, gde je potpuno su bile bele table, gde dete imate sa jednim blagim osmehom. Ono što jeste je da smo mi uradili jednog velikog smajlija, podrška, koja je podrška detetu, zašto je poruka. Centar za socijalni rad, naravno,
klinika, tužilaštvo, grad, dečija kuća, sve su to institucije, policijska uprava, moram da napomenem, zaista od izuzetnog značaja u saradnji, prepoznavanju i prijavljivanju ovakvih krivičnih dela. Koliko žrtve ima poverenje u institucije sistema? Da vam kažem, dete ne može da ima poverenja. Ne pričam samo o deci. Žrtva žena inače, bilo koja žrtva. Mislim bez obzira da danas koliko žene imaju žene? Danas žene koje su se osnažile da progovore o nasilju zaista imaju bezgraničnu podršku i države i zakona koje smo doneli na nivou države, a i samih lokalnih samouprava i zaštita ovog vida nasilja. Mi, kao što doktorka kaže, nemamo možda taj neki mehanizam rada sa ovom decom do priznanja i možda mi negde tu, evo, ja mogu da kažem, ne mogu da obećam, ali imamo snažnu podršku gradonačelnice Niša, gospođe Dragane Sitorovski, da upravo grad Niš bude i prvi grad koji će otvoriti ovakvu jednu uslugu, takozvano, ajde, mi ćemo imati tu mini dečju kuću, nećemo mi imati kao što je u Reykjaviku, ali ćemo zato imati vrsne stručnjake koji su i u Reykjaviku, u toj dečjoj kući koji rade sa decom, jer mi zaista imamo kapacitet u ljudima koji su edukovani, obrazovani, da rade na najprimereniji mogući način sa ovom decom. Ono što jeste jako važno je napraviti sam dokument, na to ukazuje da vi morate komunikaciju da spustite na nivo deteta sa kojim komunicirate. Znači, nema tu neke pretnje, nema tu nekih, ajde sad reci šta ti se desilo. Ajde se, što kažu, korak po korak, i to lekari najbolje znaju kako treba prići detetu. Tu su psiholozi, tu su pedagozi, tu su ljudi od struke. I ono za što ćemo se mi zaista zalagati, jer vidite, mi smo imali niz slučajeva gde je dokazano da je dete seksualno zlostavljeno i da smo mi doneli te neke sudske presude i sada najtežu, ja pozdravljam, i opet je Niš negde prvi koji je najstrožu sudsku meru doneo doživotnoj kazni zatvora za počinioca ovog krivičnog dela. I eto, i u tome prednjačimo. Ali ono što je negde meni jako važno da kažem je da sa detetom treba raditi polako, napraviti pristup da osnažimo dete, da progovori o onome što mu se desilo. I tu negde mislim da je grad Niš i to prepoznao i da ćemo mi zaista u nekoj, ajde možda do kraja ove godine već, dobiti jednu ovakvu uslugu. Vidjet ćemo, to su jako osetljive teme, to treba raditi obazrivo i ne smemo mi da brzamo da bismo nešto sa tim sada mahali i govorili, evo imamo. Ne, naprotiv. Šta posle, kada žrtva prizna silovanje, kada sve izađe u javnost, manje ili više, zaključili smo da... Ali izvinite, samo da se nadovežem. Vidite, to mi je završno što sam htjela da kažem. Mi smo imali izvršenje, sudska presuda ide u zatvor. To su uglavnom povratnici. Pedofili su uglavnom povratnici koji kasnije počine isto krivično delo. Ali mi negde nemamo kontinuirani rad i uvid šta se dešava sa detetom u nekim kasnim fazama, da dete prebrodi na najlakše, ako je ikako moguće da zaboravi, ne može da zaboravi, to su traume koje trajno ostavljaju posljedice. Upravo je to pitanje, dakle, šta posle? I ako izađe u javnost, kao što je poznata ličnost, ili ako ne izađe u javnost, zato što je to neka nepoznata domaćica koja je trpela nasilje u braku ili van braka ili gde, kako god na poslu, nevažno je, šta posle? Kako pomoći tim ženama i toj deci da nastave život nakon događaja koji je kasnije, nadamo se, ima sudski epilog? Šta kažete? Pa ima mnogo načina da se pomogne i da se sa njima radi. Nekada je možda ovako bolje da to rade psiholozi, jer u našem mentalitetu ljudi nekako se više vežu za psihologe, ne znam, pedagoga, jer je to asocijacija na nešto što je normalno. Psihijatar je asocijacija na nešto što je bolesno.
jasno. Tako da svakako dovoljan je jedan savjetodavni rad, praćenje, a opet uz određeni oprez, jer ne možemo nekoga unapred proglasiti da će imati psihičke smetnje, a možda ima takve kapacitete ličnosti da to može na neki određeni način da bolje ili gore prevaziđe, ne mora da dođe do razvoja poremećaja. Ali svakako to zahteva jedno praćenje i mislim da Niš ima stručnu službu koja može time da se bavi. Možda treba da budemo organizovani, evo ovo upravo što smo pričali, da možda grad sa nekim akcijama, institucijama koje bi malo okupile te ljude, sigurno bi se uključili, jer mi to sa tim se srećemo i svakodnevno to radimo. Ali moram da se vratim samo na jednu stvar. Ovo što smo pričali, pravilo 1 od 5. Postoji i jedno crno pravilo 1 od 3. To su podaci iz Svetske zdravstvene organizacije, gde svaka treća žena, odnosno svako treće dete u učionici koje uči slova, svako, ne znam, treće adolescent u srednjoj školi, na fakultetu, u fabrici, ne znam, i tako dalje, ženskog pola će u nekom periodu svog života trpeti nasilje. Što je zaista strašan podatak. Znači, nasilje ima pandemijske razmere. Opet podacima Svetske zdravstvene asocijacije, u uzrastu ženski pol, u uzrastu od 15 do 45 godina, najčešći uzrok smrti je nasilje. Znači, svake nedelje po jedna žena strada u svetu kao žrtva nasilja. A kažu da je trećina toga moglo da se spreči. Trećina, znači smrtnih ishoda, je moglo da se spreči da se na vreme reagovalo. Da se na vreme, upravo cela ova priča ide u tom pravcu, da treba na vreme reagovati i osnažiti ljude da o tome govore. Ali i mi moramo biti, i naša služba, znači lekari, medicinska, psihijatrijska služba, pravosuđe, policija, centar za socijalni rad pre svega, moramo biti svesni odgovornosti koju posle imamo za te ljude koji se osmele i kažu, jer moraju da imaju određenu zaštitu. Mislim, zakon je jasan, tu se izrekne mera od, ne znam, mesec dana, udaljavanja iz kuće ili se osudi, ali opet se ta osoba vraća u tu porodicu. Vrlo često su umeđu vremenu i pomire, kada je reč o bračnom sukobu. Vrlo često se to zaboravi. Tu se vraćamo na ekonomsku zavisnost žene. Tako je, i mnoge druge stvari. I ovo što sam rekla, zloupotrebu, ja nikad neću zaboraviti jednu scenu na sudu koja je krajnje bila ovako tragikomična, gde je prijavljeno silovanje između, radilo se o partnerskoj relaciji. I umeđu vremenu, ja sam veštačila tog koji se osumnjiči za silovanje, odbio da o tome priča, nije ni negirao ni potvrđivao. Takođe na sudu se branio ćutanjem, dok jednog momenta ta njegova partnerka nije ustala i počela da plače i rekla: ja njega mnogo volim i to mora da se povuče i to nije istina i tako dalje. I onda je na kraju sudija pokušavao da reaguje tužioc, da bi onda ona ustala i rekla: pa druže sudio, šta ti imaš protiv ljubav? Tako da, mislim... Dakle, ima svega na sudu? Ima. A ko je najteži slučaj sa kojim ste se sreli? Pa, mislim da mi je... Imali smo nekoliko, kao sudsko-psihijatrijski odbor medicinskog fakulteta, imali smo nekoliko slučajeva seksualnog zlostavljanja dece. Mislim da nam je to bilo ovako najkomplikovanije. O kom uzrastu pričamo kad kažemo dece? I najteže. Pa imali smo različite uzraste. Od nekih 12-13 godina, 16, 17 i tako dalje. I imala sam jedan slučaj, lično ja kao veštak, radilo se o detetu u uzrastu 3 godine, gde su roditelji bili u sukobu i gde je majka optuživala i razdvojeni. Dete odlazilo, otac ga je uzimao, odlazilo, imali još dvoje starije dece koje žive sa ocem, i devojčica je odlazila, otac dolazio po nju, inače jako vezan za nju i tako, gde je ona supruga nezadovoljna, znači, bivšim mužem i problematičnim odnosom,
odnosima prijavila da on seksualno zlostavlja svoje dete od 3 godine. Tako što se igra sa njom, ne znam, ljubi je, ne znam, okupa je, obuče je i tako dalje. I to je išlo do te mere. Mislim, sudski epilog je takav da je taj čovek oslobođen svake krivice, jer se nije dokazalo, ali je išlo do te mere i takva je patologija bila u pitanju, da je majka izvršila povređivanje deteta, odnosno defloraciju, kako bi moglo da se pokaže kako je to eventualno otac uradio. Tako da ima tu svakakvu priča. Zato je to odgovor na naše pitanje koliko je osetljiva priča o silovanjima i koliko je osetljiva priča o zlostavljanju. Mislim da je to najteže u pravosuđu dokazati. Ali ja nisam pravnik, pa se ograđujem. Da, to kažu i pravnici da je silovanje i zlostavljanje seksualno zapravo najteže dokazati kao krivično delo. Nažalost. Nažalost, da, ali zaista smatram da je ovo najteži oblik nasilja. To je neko moje lično mišljenje da su to najteži oblici nasilja na decom. Ako imate takav vid nasilja, zaista tu nema spora. Eto posla za sve nas u budućnosti, da malo ažurnije priđemo čitavoj ovoj priči i mi kao mediji i vi kao stručnjaci svaka u svom poslu. Hvala puno što ste našli vremena večeras za naše gledaoce, pre svega za naše gledateljke, da pošaljemo poruku da nisu same sve one žene koje su na bilo koji način žrtve bilo kojeg seksualnog zlostavljanja. Nije samo silovanje seksualno zlostavljanje. Čuli ste naše gošće večeras, biće prilike još da pričamo o tome. Ima različitih vidova seksualnog, pre svega zlostavljanja i seksualnog nasilja. Hvala vam što ste nas gledali. tvzonaplus.rs je naš sajt, Facebook, Twitter, YouTube i tamo vam šaljemo poruku. Niste same. Ostanite u Zonu Plus. Svako dobro. Prijetno. We'll be right back.